Danas smo održali koncert profesora Osnovne muzičke škole Kanjiža i Osnovne muzičke škole Petar Konjović iz Bečeja. To je bil koncert profesora, malo šaljivi koncert, zato što smo svirali neke kompozicije, neki čudan način koji se baš dopalo deci i uopšte publici. To je baš aprilski neki koncert i nije ono što smo radili do sada u decembru, obični naš tradicionalni koncert. Mi se nadamo da će ova saradnja i dalje tako lepo da postoji i da napreduje. Tako da očekujemo i sledeći put tako lep neki koncert zajedno sa njima i sa našom decom. Večeras, tačnije muzičkoj školi u Kanjiži, zato što nam je dala priliku da nastupamo ovde u ovoj lepoj sali. Nismo nikad ovde nastupali, a naravno da imamo za cilj da se družimo, da razmenjujemo iskustva, da mi čujemo šta oni spremaju i oni da čuju nas, tako da se mi tako i razvijemo i dobijemo nove ideje. A to naše prijateljstvo je uvek korisno, a vi znate u osnovu kako je dobro se osjećati bilo kada se negde gost, tako da i mi se ovde dobro osjećamo kao gosti. A koncert je bio uspešan i uživamo u publici koja nam je tako puno aplaudirala i čak su deca izmamila iz nas da sviramo bis, što nam je jako drago.